Gospodine Novakoviću, baš mi je drago što vas vidim, nismo se dugo videli. Drago mi je da sam u prilici da razgovaram sa vama. Znamo se, poštujem vaš rad do sada, tako da, eto, baš je dobro da naši ljudi budu u poziciji da sa njima može da se razgovara. Prvo što ću vas pitati, sad kad sam dolazio, mnogo naroda, mnogo ljudi, je to nešto što je pik danas ili... Pa nije pik, ali došla je sezona i ovo su normalne gužve kod nas. Ovo što je sad video uz put, to nije gužva, to je normalno stanje kod nas. Očekujemo gužvu tek već od sutra. Tako da ti dam samo primer kolika je gužva. Prošli vikend je za period 3 dana prošlo oko 110.000 putnika, samo na izlazu iz Republike Srbije u nekih 32.000 vozila. To je gužva, mi očekujemo sad u narednom periodu još veću gužvu, jer je od 20. juna već Kurban Bajram, svi oni žure da stignu do Turske za vreme praznika, tako da će ovaj vikend i sledeći vikend biti udarna gužva, tako da mislim da će i taj broj od 110.000 putnika biti prevaziđen, ja mislim, u što većem broju. Svuda sam prošao i svuda radna atmosfera, svi su ustrojeni. Tako je. Znači, Uprava granične policije, stanica granične policije Dimitrovgrad čini sve kako bi olakšao promet putnika, prvenstveno promet putnika, robe i saobraćajnih sredstava. Svi su u stroju, maksimalno su angažovani, svi policijski službenici, da opet kažem, kako bi olakšali što lakši promet putnika preko graničnog prelaza Gradina. Nama problem stvaraju malo i bugarski pogranični organi, koji imaju svoje procedure oko ulaska u Republiku Bugarsku, ali se i to rešava... Izvinite, ali to moram da vas pitam. Uvek naši kažu, a dobro, kod nas se prođe, ali kod Bugara ide teže. Jer tehnologija je njihova drugačija, način rada drugačiji. Samo je način rada drugačiji. Ja sad ne mogu da ulazim u njihove procedure. Poštovanje komšija sigurno. Tako je, ali oni imaju svoje procedure. U ovom trenutku, koliko ja znam, oni su podelili ulaz u Republiku Bugarsku na tri zone. To je crvena, narandžasta i ta zelena zona njihova. Koliko ja znam, oni po broju obolelih u nekoj državi određuju zone gde će biti, tako ih upućuju i oko provera dokumenta o ulasku u Republiku Bugarsku od toga zavisi. Znači, ako imate PCR test, a u primer crvenoj ste zoni, malo će teže ići. Provera dokumenta na ulasku u Bugarsku, znači to traje nekih par minuta, ali to je razlog oko zadržavanja kod nas ovdje najveće. E, baš zbog toga, ja sam mogao se kladim da je prošle godine bilo manje putnika zbog pandemije. Međutim... Tako je. Broj putnika je interesantno. Prošle godine je bio veći za nekih, otprilike, ne mnogo, ali oko 5% veći nego ove godine. Mi znamo, prvi slučaj kod nas je bio, čini mi se, 6. marta prošle godine. Tako da je cijela sezona, bukvalno, govorimo o prvih pola godine, broj putnika je bio veći nego ove godine. Ove godine, u prvih pola godine, znači 853.000 putnika, tako da je, opet kažem, veći nekih 8%, 5%. Kako objašnjavate to da je prošle godine bilo toliko putnika? Pa to bilo je preduslova, možda se dalje neki strah, ljudi nisu putovali. Tako je, ali ne zaboravimo, prvi slučaj korone kod nas je, čini mi se, zabeležen 6. marta prošle godine. Saobraćaj je išao normalno, ti znaš da je i to vreme praznika, katolički Božić, vraćaju se i bugarski državljani i državljani zapadne Evrope ka nama, tako da jeste. Prošle godine broj putnika je bio veći za nekih 5% nego ove godine, otprilike je bilo oko 156.000 putnika u periodu 2020. Ove godine, kao što kažem, 5% manji, ali očekujem da kako popuštamo sa merama i mi i Zapadna Evropa, da će promet putnika ove godine biti daleko veći. 856.000 za koji period? To je bilo za prvih pola godine prošle godine. Tako, da. Tako je, za pola godine. Tako je, za pola godine. S tim što, da napomenem samo, znači u prvih tri meseca 2020. godine bilo je oko 550.000 putnika. Što govori kako se gužvi radi. Ali tada su postojali uslovi, kod nas i kod Bugara, šta da se ima, šta da se nema. U to vreme ne, u prvi tri meseca 2020. godine nije bilo, opet kažem, 6. marta je bio prvi slučaj zabeležen kod nas ovde, mene su krenule tek tamo negde kraje marta, aprila meseca, i tu je došlo do pada sa tih 550.000 putnika na nekih 300.000 putnika u drugom kvartalu 2020. godine. Ove godine, znači, značajan porast putnika u drugom kvartalu 2021. godine. Opet kažem, kao malo pre, samo prošli vikend je bilo 110.000 putnika, što govori o tome da je to skoro 37.000 putnika dnevno, što je stvarno ogromna brojka. U toj gužvi ili za vreme pandemije prošle godine,
Da li su neki pokušali da vas prevare, da love u mutnom? Pa, bilo je, kao što uvijek ima bilo i tad. I ova godina interesantna oko falsifikovanih PCR testova, toga ima dosta. I to je bilo? Da, i toga dosta ima. Posebno su interesantni državljani Albanije i bugarski državljani, ali ima, da. Nas konstantno pokušavaju da prevare, tako da navikli smo na to. Ali ne uspevaju. Ali ne uspevaju. Da. Ostalo, vi radite u sadeštvu sa caranicima. Da, mi strogo radimo, postoji dokument koji zove strategija integrisanog upravljanja granicom, tu su pored nas i veterinarska inspekcija i sanitarna inspekcija, sve, ali da, saradnja sa carinom je, mislim, konstantna, shodno i strategiji, na kraju krajeva tu smo, svakodnevno smo zajedno i sve što se radi, ali se zajedno sa carinom. Poznata je Gradina po tome da se ovde teško prolazi, uvijek imate neke nove otkrića. Tako je, mi smo, ono što kažu, ja mogu da kažem slobodno, mi smo par godina već unazad najbolja stanica granične policije u upravi granične policije u Republici Srbiji. Rezultati su stvarno, znači, neverovatni, počeo od opojne droge koja je bila, primjer, 2 tone 2019. godine, 2018. isto bila interesantna. Prošle godine, u vreme korone, dok je, znači, trajala korona, mislim, on je nekih skoro 250 kg opojne droge, opet i sa smanjenim brojem putnika i sve, ali dođu ovde i onda nalete na Gradinu i to je to. Za kraj čuvam jedno pitanje, jednu temu, malo pre ste mi rekli da time poentiramo, ali pre toga, napreduje sve, tehnologija napreduje, kadrovi napreduju, ima edukacija, naši carinici i naša policija su poznati u svetu. Šta je to što imamo novo, što se tehnologije tiče? Moram vam reći, ja moram da odam počast i Ministarstvo unutrašnjih poslova, u stvari zahvalnost Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektoru za obrazovanje i usavršavanje. Stvarno MUP čini sve da se radnici stalno obučavaju, kako god stiže nova oprema, a ja mogu da kažem slobodno, na Gradini se nalazi najsavremenija oprema koja se tiče graničnih poslova. Svi su obučeni, svi znaju da rade s tom opremom. Oprema je, opet kažem, najnovije tehnologije, počeo od ručnih rengena, preko skenera, preko svih instrumenata, tako da se MUP trudi da u svakom trenutku nema zaostajanja u nekoj edukaciji, obuci vezano za to. Mnogo nam pomaže u radu, naravno, ali opet je čovek taj koji je bitan za pronalazak bilo čega. Instrument je samo tu da nam pomogne u svemu tome. To smo malo prekonstatovali sa vašim kolegom. Carinik i policajac ovde na graničnom prelazu mora da ima osjećaj, mora da ima, kako sam rekao, oko, nos, da razlikuje. Ja sam siguran da kogod od putnika ode, pa i ja isto odim kod Bugara, na primer, meni nije svejedno kad dođem na granični prelaz. Tako da, ako radite bilo šta ilegalno, verite mi, niko niti može, niti, ne znam, može da bude miran. Znači, to je interesantno, opet je taj ljudski faktor najbitniji, ta psihologija koju policijski i carinski službenici primenjuju, i tekako znači puno. Onda ne može po tome svako da radi ovde. Kako ih procenjujete? Može, ali ne može dugo. Ali će se naučiti da radi kako treba posao. U stvari, opet kažem, ima ona stara izreka, naša zanat se krade, a ne uči, prema tome svi oni malo po malo jednog drugog uzimaju, kradu i dobri su svi. Evo mala digresija, za novinarski posao čovjek treba se rodi. Za ovaj posao ovde također treba se rodi. Mora da ima gen, mora da ima osjećaj. Opet kažem, ja stvarno, Ministarstvo unutrašnjih poslova čini sve da odabere najbolje ljude. Najbolji ljudi se i šalju na ovaj prelaz prve kategorije, ako ne najveći, jedan od najvećih prelaza u državi. Tako da, i tekako MUP vodi računa da na ovim prelazima budu ljudi koji stvarno znaju svoj posao. A sve ovo radimo u cilju zaštite Republike Srbije i prvenstveno građana i Pirota i Dimitroga. Recite mi, malo pre ste onako uz osmeh, rekao bih i uz ponos, mi otvorili jednu temu, jednu vest koja je veoma značajna. Vi ste već u Evropi, ili je Evropa došla kod vas, kod nas? Evropa je došla kod nas, tako je. Februara meseca ove godine država je, u stvari Skupština Republike Srbije, usvojila sporazum i zakon o saradnji sa Frontexom. Frontex je Evropska agencija za graničnu obalsku. Frontex je Evropska agencija za graničnu obalsku stražu, postoji i sporazum između Republike Srbije i Evropske unije.
i on je stupio na snagu 16. juna. Od 19. juna na graničnom prelazu Gradina i na celoj granici prema Bugarskoj nalaze se i pripadnici... Od 19. juna? Tako je. Sad, skoro? Da, skoro. Bravo. Su počeli sa Vruća radom. Vest. Tako je, počeli sa radom. Znači, na Gradini se ovde nalaze pripadnici skoro 14 zemalja Evropske unije. Tako je, i rade sa nama bukvalno sve poslove. Od nadzora državne granice do graničnih provera, tako da je to jedna vest. Kako ministar Vulin kaže, jedan migrant manje u Srbiji, jedan migrant manje u Evropi, tako da nam stvarno saradnja ide odlično. Od velike su pomoći i ono što je najbitnija stvar ovim sporazumom, to je da jedna razmjena iskustava, da oni nas nauči nešto novo, da mi njih naučimo nešto novo. Moraju, imaju i oni šta da nauče. Tako je, ja kažem isto, znači, i mislim da će više naučiti oni od nas, nego tako oni od nas. Jer kogod dođu ovde, evo zadnjih par slučajeva koje je bilo otkrivanje opojne droge, oni su bukvalno srećni. Dođu u Rumuni koji nisu imali takve slučajeve, primjer tamo, pa nađemo, ne znam, pola kila ili kilo droge, oni su srećni. Način rada koji vide ovde je nešto novo za njih, tako da smo malo u prednosti nad njima, možda ne u tehnici, ali smo u ljudskom faktoru i tekako, tu. I tako je, tako je, i tekako u prednosti. Da. Za kraj, reci mi nešto, pomenuli ste migrante, u kojoj meri vi radite? Vi ste pogranična policija. Tako je, mi smo granična policija Republike Srbije. Granična? Granična, ja sam rekao pogranična. To je stari naziv koji pamte Piročanci. Okej, da, mi stari pamte. Granična policija Republike MUP-a Republike Srbije. Naš posao, između ostalog, pošto ljudi kad kažete granična, misle na granična razgradina, verovatno, ali mi preduzimamo poslovi na nadzoru državne granice. Znači, ova stanica granična policija Dimitrovgrad obuhvata zonu od 68 km. Znači, bukvalno je moja odgovornost do Krivodola i desno do sela Vučidel. Tako da činimo sve, ali bukvalno sve, uz pomoć tehnike i ljudstva, na zaštiti državne granice od ilegalnih migranata. U zadnje vreme postoji mali pad u tendenciji prelaska državne granice od strane ilegalnih prelaznika, mislim na migrante, ali mi smo tu uvek i činimo sve kako bi osigurali bezbednost prvenstveno građana i Pirota i Dimitrovgrada, a drugo i na zaštiti Republike Srbije u smislu priliva ilegalnih migranata. Ljudi na migrante gledaju kako ko na različite načine. Ja sam bio, veoma često idem gore na 4. kilometar i vidim tužne, vidim dobre ljude. Da li imate vi neke probleme sa njima tu? Ima li incidenta? Ja vam moram reći, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, granične policije postupaju, ali stvarno po svim i zakonima i pravilima, prvenstveno poštovanju ljudskih prava. Kod nas nikad nije zabeležen slučaj da je neko od migranata bio, ne znam, ili maltretiran, bilo šta. Ja sam čak bio svedok kad su moji policajci nosili hranu i vodu migrantima, tako da na stranu, ta strana ljudskosti, poslovi se vrše profesionalno, potpuno, uz poštovanje svih zakonskih normi, tako da vezi toga nije bilo nekih problema vezano za migrante. Situacije su vrlo teške, dolazi porodice sa decom, sve mi to razumemo. Strašno. Strašne situacije, da. Dešavaju se i dešavaće se verovatno još, ali mi smo tu da koliko god da možemo pomognemo, da eto, tim ljudima barem malo olakšamo taj put koji su i pretrpeli i trpe i tek će trpeti do tamo krajnje destinacije gde žele da idu. Ajde, čitam, gledam, ovo je možda i van ove teme, ali da vas pitam, možda imate neku informaciju. Vidim da dosta Indijaca dolazi u Srbiju. Da li ih ima ovde na našem prelazu? Ima ih, ne u nekom većem broju, da, ima ih ovde. Razlog je verovatno i taj bezvizni režim sa Republikom Indijom. To je to. On kad dođe, dolazi bez vize. Mislim, postoji, opet kažem, bezvizni režim sa Republikom Indijom i to je to. Razlog koji je zbog toga, ja ne mogu da ulazim u to. Najavljeno da će ih biti oko 40.000 ove sezone. Je li bilo nešto ovde? Vrlo mali broj. Da. Da, vrlo mali broj indijskih državljena. Okay. Gospodine Novakoviću, završit ćemo kako smo i počeli osmehom. Mnogo vam hvala za ovaj razgovor. Hvala za sve ono što činite za građane Srbije. Vi ste ovde, kako se ono nekada govorilo, na braniku domovine, tako da... Tako je. Ajde taj osjećaj da vas pitam. To, taj osjećaj da ste ovde, da od vas nešto zavisi. Ja mogu da vam kažem da
nema veće sreće mojih radnika kada nađu nešto, pogotovo kad sadi opojnoj drogi, na primjer, pa taj osjećaj kad si sprečio, ne znam, 25 kila, 50 kila, 100 kila herina da uđe u Republiku Srbiju je neverovatno. Opet je to... A i sam osjećaj. Da. Sam osjećaj da, da radite ovde. Porodice su, često idete sa jednog mesta na drugo mesto. Sam osjećaj ili to da ste u jednom trenutku u životu odlučili da ovo radite. Da. To je ponos. To je ponos i za vas i za porodicu i za sve nas koji vas znamo. Ja vam sigurno mogu reći da sigurno sam da svaki policijski službenik MUP-a Republike Srbije sve što radi, radi od srca, radi za Republiku Srbiju i zaštitu njenih građana. I mislim da tu nema priču uopšte. Znači, svako od nas daje maksimum sebe, taj ponos je nešto što nas čini i što nosimo ovu uniformu je nešto najlepše. Evo obrok. Hvala vama. Hvala lepo i sve najbolje. Kao što znaš, Neša, uvijek si dobrodošao ovde. Kad god treba, tu smo na saradnju. Hvala lepo. Hvala vama.